Evo da vas dočaram kako je to brdovit otok. Ču vam tamo vidite, valjda vi se vidi, da. Gore oni vrhunci i to. Znači nije, nije ono strmo, blago je, ali su vrhunci. I šumom je stvarno nekih, a je, ovaj je rekao 80% otoka, ali vjerujem da je. Jer unutrašnje se skoro sva obrasla šumom, o tom prašumom, a ovo drugo nešto malo ima plantaža. Ali dosta malo za sada. I ceste su full, znači napravljene su od betonskih kocki i dosta su veliki usponi i ovoga spustevi, kako bi rekao, nizbrdice, dosta su strme. Tu sad nisam, ali inače su jako, jako strme. I do 15-16%. Valjda sam dobro rekao, ne znam, čini mi se da sam vidio negdje 15%, makar mi je to, čini mi se previše. Bo.